Teška vremena zahtevaju teške mere. Videli ste priču o tome kako mogu da prežive ove godine krave, ovce, koze, ali šta je sa svinjama i junadima? Neko bi rekao da Miroslav Zekić mora ove godine da sve svoje žitarice uloži u stoku u Zasavici 1 gde živi i ima farmu, ali zapravo on to radi svake godine. Što bi vukao pšenicu gore dole, što bi predavao kukuruzu, silose pa da ga posle opet povlači, kada je jednostavnije da sve to daje svojoj stoci. Ima uvek između 110-120 ovljenika u tovu i oko 20-ak junadi za prodaju. Svako zrno koje dobije ide stoci, uključujući i pšenicu. Inače, Zekiću su pravi domaćini, to vidite čim uđete u dvorište, to je sve utegnuto, pedantno, stare mašine, stari traktori, ali sve je pod konac. Pa predajem kroz stok zato što se nije stvar da predajem. Jeftina pšenica i onda šta džabe da predajem. Ako zafalim kukuruz, ja onda to pomješam i onda dajem svinjama, govedima i svinjama. I svinjama i govedima? Da. I pšenicu, kukuruz? I pšenicu, kukuruz, sve. A koja je to pšenica, kako je ovako? Evropa, 2008. godina uzeta semenska roba, još danas dan sejem. I nema nekih ovako? Nema nikakvih bolesti, ništa, samo bacim džubrivo i najesen vršem, naleću u stvari. I ovo što ide sve stoci ovako? Sve stoci ide. A kako ovako to, u kojim proporcijama, koliko dajete žita recimo za svinje, koliko smete da date žita, a da ne bude nekih posljedica? Pa dajem 30 kila, dadem ovoga pšenice, i dajem 50 kila kukuruza i 20 kila onog suplementa. Aha, i to je znači... To bude 100 kila. Ali bude znači do trećina pšenice u ispeni? Da. Svinja? I nema problema? Nema problema. Dao sam jedne godine sam dao i samo pšenicu, ništa nije falilo. Nisam na kukuruz, dao sam samo pšenicu. Stvarno, nije bilo neki posao? Ma kakvi bi, ječan sam dao dok sam smeza. Ništa nije, samo daje, a šta imaš to i daješ. Pa dobro, ječam običajno, pšenica baš da se daje, neki kažu da ne valja. Ma kakvi ne valja? Svinje mogu da se hrane ječom i 100%, ali pšenicu obično ne preporučuju za mlađe kategorije, ali važno je naglasiti mlađe kategorije. A za odrasle to je već po volji i stvarno kada pogledate, ako dajete ječam koji sadrži možda 1-2% više proteina od pšenice, što ne biste davali žito tovljenicima i da kroz više proteina iz nekog drugog izvora to nadoknadite. Kao što vidite, roba je odlična kod Miroslava i to važi i za pšenicu i za ječam. I na kraju, kada se podvuče crta ono što se računa, to su rezultati. Kupio sam 17. jula, sam kupio prase u Čantaviru. To je sad nekih dva i po meseca, da pogledaj kakvi su, vidjeli ste. Samo dva meseca je prošlo? Da, dva meseca i malo više. A koliko su imali kad ste ih kupili? 25 kila prosek mi. 25 i 24. Znači 24 mi, pošto sam dva puta išao po robu. Nije mogo ovaj kamion da mi donese da resve. A koliko mislite da sad imaju ovako? Pa imaju u proseku 80 kila, sigurno. Prosjeka, ima tu i 100 kilaša, ima i koji ima i 70. Pa koliko je to onda ostalo tova? Pa ostalo još, da i držim sve da prodam još do kraja oktobra, tamo 25. 6. I da predam 100 komada. Kome dajete tovljenike? Pa dajem i tavnik. Stavnika, dolazi? Ovdje u Srem? Da, dolazi ovdje. Maču. U Maču, izvijem, ali dobro, to je Srem preko puta, ovaj preko reke. Ali recite mu, jesi njemu to isplati da dolazi čak i stavnika kod vas po robu? Kako ne isplati? Mora da je dobra roba. Pa dolazi po dobu robu, dođem, ja ću dođi po šta bilo. I pare, jutro sam tovari, danas pare 3 dana. Mislim, u 3 sata pare. Znači pošten neki čovjek? Pa pošten čovjek, nema tu šta. Nema poštenijeg. A šta je sa junadima? Zekić uglavnom ide na suv tov, ali tu gleda da uštedi i to tako što koristi kukuruzovinu. Što kaže narod kada nema kiše i led je dobar, to je malo crnog humora. Ali u svakom slučaju najveća greška koju možete da napravite kod juneta, to je da mu jasle budu prazne, čak i godina kao što je ovo. Bolje mu davati kukuruzovinu da uvek bude puno, pa će se sigurno jedan deo celuloze iskoristiti iz hraniva, nego da june bude bez hrane. Samo radim... Jarmu su na suvo, recimo, sve ide i jarma ide detelna i malo kukuruzovine i tako. A i to jedu kukuruzovine? Kako ne jedu? Ja čekam da bude lepo vreme da uradim, da nam malo nabaliram, da ostane malo detelno više. Pa znači nabalirate im to, ali više lista, pretpostavljam, manje one stavljike, manje šaše. Ne, sve ono. Sve? Sve ono. Žvaću i to. Ma kako, pojedu ujutro, nemam ništa u jaslom. Ali to imaju po volji, tako reći to? Pa da mi dve bale, recimo, uveče kad... Kad voće, recimo, kad zauži sve, dan dve bale uveče, do jutra nema ništa. A preko dan je detalj. Znači, oni su stalno puni, to je važno. Oni su puni stalno. Pa 10 meseci ja držim bikove 560-70 kila. Dobro, imaju 3 meseca tela, recimo, života. Pa mene kod mene je 10 meseci. Kod mene je 10. I bude ovako dobra roba? Pa bude dobra roba. Ovo je sad roba još bolja nego ono što sam imao prošli put.
Eto, na ovakvim ljudima, porodicama bi trebalo da počiva srpsko stočarstvo. Zamislite ako bismo pokrenuli jedno 100.000 ovakvih domaćinstava i farmi. Dakle, nije to ništa veliko, nije to neka ne znamo kakva farma, ali 100 tovljenika puta 100.000 puta 20 junadi godišnje, samo razmislite koliko je to mesa, koliko je to PDV-a za državu. Međutim, hoćemo li? Pa ne znamo. Dok ima ljudi, ima i nade, ali problem je što sve manje ima ljudi. Miroslavljev sin, odličan momak u naponu snage, jedino imamo zamerku što je još neoženjen, je upravo kada smo mi došli, novo uzorno domaćinstvo polazio da radi u Nemačkoj. Nadamo se da shvatate koliko je to tragično. Dakle, momak koga je neko rodio u Srbiji, radno sposoban, tek treba da pravi decu i osnuje porodicu, odlazi da radi, možda i da pravi decu negde van Srbije. Dakle, mi gubimo čoveka, gubimo njegovu decu i decu njegove dece, gubimo budućnost. Ali s druge strane, u Nemačkoj mu je plata 2400 evra, on toliko ne može da zaradi od jedne ture tovljenika. Kako vi to kao otac doživljavate? Pa ja bi najbolje volio da ostane ovdje, ali nema ništa. Vidimo prelepo ovako i dvorište, domaćinstvo, pa kuća, jeste to prostor. Sve, ali nema ovdje ništa. U kom smislu? Pa kako, radiš, nemaš para. Evo sad cijena bila 200 dinara, sad 180. I bit će i 160, i možda i 150. I šta tu ima? Kad treba da zaradiš nešto, nemaš ništa. I kako onda? Treba kupiti kukuruz, treba to održati. Sve što budem dobio para za te bikove, znate, svi se mora dati za kukuruz. Da bi opstalo to. Evo traktor, sve 40 godina. Da, pa jeste mu vi rekli nemoj, ostani, ili ste mu rekli idi? Po nek ide, rekao sam ja nek ide. Šta će on? Se ja mučim, mora on. Subvencije imam 250.000, nema ništa. Ništa ne plaćaj. Ništa još platio? Ma kako je od januara mjesta imam? Prvu turu, ništa. Kad nazovem, on kažu u obradi. Pa dok li obrađujete? Vi obradite silnu zemlju dok oni to obrade. Da, baš tako. Ja. Poslije kuruzi i obra, on nema para. Reci mi se, ipak nadate da će sin da se vrati, znači da će mati... Povratit će se, ali ako će da se vrati, da kreće ne mora. Sad će. Nažalost, tako je. Ako neće, ne mora, pa će ostati prazne i štale i obori i vrtići i škole. Situacija u Srbiji je toliko ozbiljna, a to izgleda niko ne shvata jer se ne kreće toliko kao mi po narodu. Dakle, da bi trebalo da tražimo, mi da tražimo od Evropske unije da nam podhitno uvede vize. Naši stari su bili pametni, za Evropu su izvozili svinje, a decu su pravili i ostavljali ovde, a mi danas za Evropu izvozimo decu, a uvozimo svinje. Ko je uspeo da ovo uradi ove nedelje, to će ispasti dobro. Ovo što vidite je setup pšenice u Sremu sa tri sejalice i kako izgleda agrotehnika koja sigurno daje rezultate, to smo pitali našeg stručnjaka, doktoru Nikola Hristova iz Chemical AgroSave. Kako se ovde radi? Na usevu gde su bile oko pavine, prošla je jedan put tanjirača, pa još jedan put teška tanjirača, pa onda setvospremač. Zatim ide setva sa tri sejalice, od kojih svaka ima nešto preko 2 metara prohoda. Posle toga da opet ide, naravno, jedna drljača koja dodatno promeša zemlju i seme i na kraju možda i najvažnije važni deo pored same setve je Cambridge valjak. Logično je da se krene prvo sa kasnim sortama, ali i ono što je veoma važno, o tome ćemo za koji minut, sa hibridima. Dakle, ovdje na parceli vidimo kako je dobro uklopljen rad mašina. Tri sejalice su skoro tačno podešene da imaju širinu kao jedan težak Cambridge. Ova ekipa koju vidite je dan pre nego što smo mi došli posijala 40 hektara pšenice samo za jedan dan i u pravi čas smatra